sada, mlade dame, spremite se. Dakle, najviše na radost mlađe populacije ženske dolazi nam bivši mister, mada možda bude i dalje. On je i pisac, i glumec, i maneken, i eto, mister. Dakle, šta ćete više od jednog mladog momka? Sa nama je Marko Mićević. Dobrodošao, Marko. Koliko imaš godina? 30. O, pa izgledaš mlađe. Ja sam mislila da si mlađi. To mi svi kažu. Kad si bio mister? 2015. godine. 2015. Dobro, znači bio si imao 24, tako nešto. Da. Da, da. Kako si? Dobro. Kao mister se osjećaš i dalje ili sada više kao pisac, ili više kao glumac, ili više kao maneken, ili više kao šta? Pa najviše kao maneken i pisac. Maneken i pisac? Da. A na glumi sam tek na početku, tek se uguram u taj svet, a mister je bio davno to. To je tako početak samo. Uspomena. Uspomena, okej. Ali čekaj, malo je čudan spoj. Pisac i maneken. E sada, ja nemam predrasude, budući da sam cijel svoj život na neki način bila u manekenstvu, ali ljudi generalno imaju. I sad, kako sad neko bi te pitao to, kao pisac, tu si neki umetnik, neki stvaralac, nešto rečima, i vamo maneken koji potpuno samo se slika u stvari, bez mnogo reči, bez mnogo ičega. Kako misliš da to sad sve ide zajedno? Pa ide, jedno drugo ne isključuje. Je li tako? Pa da. Ovo se radi noću, kad je mir, kad je tišina, kuca se, misli su tu, muzika, a ovo je scenski nastup koji traje određeno vreme i posle lagan, normalan život. Što ti je lakše? Lakši modeling. Modeling? Da. Neuporedivo, jeste. Pa da, kad pišem, ja tri strane napišem za sat i po, dva, tri, samo tri strane. Znači, stalno se vraćam iznova, stalno gledam, stalno pazim, stalno ispremam da se ponavljaju reči, ako mi je teško iznova, ono. Da, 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 da. Napred, nazad, teže. Teže je. Hoćemo malo dole do kuhinje. U stvari, prvo te pitam, kakav si inače, kuvar ili nisi, jel te zanima još uvijek ili ne? Oženja nisi? Nisam još. Znači, u kuhinji još nisi, onda pretpostavljam uopšte. Pa nisam, malo sam nešto naučio, ali jako slabo. Tek tako? Da. S kim živiš? Pa s roditeljima i s bratom. Onda tek, uf, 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 lagano. Tek ne moraš da misliš. Dođi, Marko. Evo nas ovde. Iako nisi vrsni još uvek kuvar, a ko zna, možda ćeš biti, možda nećeš, kakve veze ima, pripremio si nam, boga mi, dobar gurman luk ovde. Teleća džigerica. Džigerica. Ovo dugo nismo imali džigericu, super ideja. Dobro. Sa lukom, sa brazilukom. I slaninica. I slaninica, da. To si vole. Čekaj, što je do tamo? Ej, to je kad si bio mister, tako? Na plaži, na okeanu, da. Na plaži, na okeanu. Lenta Srbija piše. Jeste. Jao, ti je bilo divno. Čuvam je, baš je lepo, da. Lepa uspomena. Ajde mi krenemo da pravimo ovo, pa ćemo pričati o svemu, jer ovo se nikad neće napraviti samo od sebe. Da. Sad je prvi korak. Ubacujemo slaninicu. U tiganj? Jeste. Znači, palim tiganj, izvolim. Ubacuj. Može s ovim. Ma, možeš sve samo prebaci, kada ćeš jedno po jedno, ovako ti lakše. Ajde, jeste. Što jesi, jesi. Dakle, prvo je slaninica i samim tim ne stavljamo nikakvo ulje da bi ojrč ona sama pustiti svoju mas, tako da... Pa da, ona je masna sama, da. E, tamo dok se to sam malo tu brži. Šta znači TikToker danas? Ajde, Instagramić manje više svi znaju. Šta znači sad biti TikToker? Šta to znači? Šta si ti ako si TikToker? Internet zvezda, kao YouTuber, slično je. Slično, ali su forme kakve, drugačije u odnosu na YouTube, tamo i pričaju našo... Pa kratke, da, kratke forme. I koje je najpopularnije u smislu ne imenom i prezimenom, nego koje fore najbolje prolaze i kod koje je populacije, kod mlađih? Pa kažu, po navodnicima te neke najgluplje... Najgluplje. Fore prolaze, da. Ali dobro, mislim, TikTok je platforma najviše za klince, pa... Znači, što blesavije, to bolje. Pa da, ono što simpatičnije, blesavije, to bolje. I misliš da je tu najveća populacija su stari klinci, jel? Pa da, ono, tinejdžeri. 17, 18 i manje. I manje. Da, 12. 12, tako. Da, ja mislim da je ovo gotovo. Jesam. Slanjaj. Ne, nećemo ovako. Ne znam. Nego, da što više ulje ostane. Dobro, vidiš, Marko, nije, da nemaš misla. Kako ti se zovu knjige? Prva knjiga je Zbirka zbrka, to je poezija. Zbirka? Zbirka zbrka se zove. Zbirka zbrka. Mislim, piše zbirka, ali je i u zagradi, pa ispane zbrka. A zove se zbrka zato što je sve zbrkano unutra. I dečije pesme, i šaljive pesme, i ozbiljne pesme. I zbog toga je zbrka. Zbirka pesama? Da, poezija. I poezija, a proza?
Proza je druga knjiga, to je roman, krimi roman. Krimi roman? Da, crno-crni. Ja uglavnom pišem krimi. Jel? Pa da, krimi volim i da čitam, krimi volim i da pišem. Ko ti je omiljeni od krimi autora? Pa, Agatha Christie, definitivno. Definitivno, dobro. Gdje ljudi mogu da nabave svoje knjige, ako hoće? Pa, ova crno-crni je otišla. Jel? Pa da, pa dobro, danas sam je izdao. Dobro, bez obzira. A treća knjiga koja je isto proza, to je zbirka priča. Aha. Isto krimi priče. Krimi priča si sad. Pa da, ima jedna ljubavna, ali uglavnom su krimi. Čekaj, zašto samo jedna ljubavna? Zato što pa slab sam sa ljubavnim. Nije ti baš sfera interesovanja. Čekaj, a kakav si u ljubavi ovako privatno, mislim, ne u knjigama? Pa nije mi baš lako. Zašto ti nije lako? Sad neko bi se strane kad te gleda rekao, on nešto sve potaman. E, mister, M pisac, M ovo, kako ti nije potaman? Pa možda malo zbog toga što sam manekin, pa možda zbog toga. Da, zlopotrebljam te reni. Dobro. Manekinke, koleginice i to. Je tako, ajde, dobro. Kao da sam švaler. To misle, jel? Pa da, verovatno je ono. Pa čekaj, jel verovatno li jesi ili nisi? Smirio sam se malo, bio sam mlađi i luđi, sad se malo smirio. Aj, dobro. Evo, Marko, dobar si skroz. Moro, vadimo džigerice. Ej, da, ide džigerica napolje. Što kažu roditelji, što kaže brat na tvoja zanimanja? Pa, zadovoljni su, mislim. Jel jesu? Pa, da. A, dobro, to je najvažnije. A šta je brat, je li on krenuo tvojim stopama ili ne? Pa, brat je inače manekin, on je mene uvukao u manekenstvo. A ja sam njega uvukao u svet književnosti. Opet odem u ulje. I to je lepo, vidiš. Da, i on je sada književnik, kao ja kolege smo, ali on više piše poeziju i romantičnu, ljubavnu. Ma nije valjda. Pa da. Što bi to divno kad čujem za mlade ljude. Pazi, M pisce, M pišu poeziju. To danas skoro ne postoji. Da, ljudi slabije čite poeziju. Ne znam zašto, ali tako je vreme. Jeste. Ha, a to. I još išvalim na sve ljudi, pa gde to ima? Izvini, ja samo šalim, moram. Praziluk. Praziluk. Jel sve, sve? Sve. Vidi, s obzirom na to da ti nisi mnogo u kuhinji, tebi ovo skroz dobro ide, da ti kažem. Pa, trudim se. Pa, ide ti. Ali nije lako. Jel nije? Pa nije. To ti jedno, ti me se nećeš baviti, jel? Pa ne, slabo mi ide. Misliš, dobro. Da. E, dobro. Sada sipamo bujon. Bujon. To je stvari supa. To je u stvari supa. Mogu da kažem što je bilo pre emisije? Mogu. Kad smo ti objašnjavali za bujon. Ne, šta? Pa kad smo ti objašnjavali, pošto on to sve vreme, i bujon, aha, to je bujon. Pa naravno da koristi reč, ko koristi baš reč bujon, kažemo supa svi. I onda se duzo je rekao, joj, bujol. I zapamtio. Ali dobro. A da vidim sitno napisano. A još smo mu napisali. Ali sitno. A Marko, naravno, da ne znaš šta je bujon, supa, naravno, pa da, ajde. Izgleda ako supa. Da, rastvoreno, supa sipaj. Joj, dobar si, Marko, bravo. I to sad sve staviš unutra. Da, džigericu i ovo. Džigerica i prazeru, sad ću malo samo da ti, evo ga, pojačam. Tako je. Ti se to vraćaš nazad? Da. Vidi. Evo ti viljuško, možda će ti biti lakše. Evo, može zajedno jedno i drugo. Evo ga. O, dobro ti je jelo, da ti kažem. Da. Pa ne znam da li zdravo je, pa jeste. Pa ima puno praziluka, džigerica, izvini, malo slanica je najzdravije. Da. Da. Znaš kad smo mi nedavno bili bolesni, pa doktor rekao, samo cepajte slanicu i beli luk. Molim, lepo. To. Ako tako kaže doktor. To možemo da ubacimo, možemo sve da bacimo posle na ovaj slanicu. Samo ti to stavi tu. Da ubacimo. Malo ubaci, da bude malo masnije, tako to. E, a kad stavljaš ovu neutralnu pavlaku i balzamiko? Na kraju. Skroz na kraju? Da. Okej, dobro. Okej. I ovaj, i malo soli i bibera. Malo, evo tebi. So, ja ću biber. Tako. Neutralnu pavlaku stavimo unutra. Balzamiko. Evo. Evo, puno balzamika, ja ga nešto ne ljubim.
manji. Ali inače ide neutralne pavlake ovako jednom 4-5 kašika i balzamika 2-3, da. Eto, bravo. Je nam dosta? Dosta nam je. I ovo će da se krčka neki 15 minuta? 15 minuta, sad ćemo da malo da smanjimo i da ostavimo, jel da poklopimo dok se krčka, možemo? Možemo, da. A evo ti pokaži ovaj koji je već gotov nakon 15 minuta. Da, ovo je gotovo. Boga mi, ovo izgleda fantastično. Stavljaj i da vidimo ko će da probamo, da ovdje imamo već jedan tanjir. Da. Još je toplo. E, to mi reci, to će biti zanimljivo u stvari mlađima da čuju na koji način održavam neken liniju. Koliko i kada jedeš i da li vežbaš? Vežbam redovno 5 puta nedeljno. 5 puta nedeljno? Da. Po koliko? Po sat vremena? Sat i 15, neka 45, neka 40. Da, znači baš dosta. Jedan trening su one obične anaerobne vežbe, drugi trening su aerobne, to jest kardio. I pored toga, ili jedeš onako kad stigneš usput pekare ili paziš šta jedeš i koliko puta dnevno? Pa pazim, 3 do 4 puta. A za doručak uglavnom jedem voće i povrće. Jel? Da. Pa čekaj, ti to dovoljno da odeš na trening samo sa voćem i povrćem? Ili ne ideš prepodne na trening? Pa, posle sat vremena od klope. Od klope, ali ne samo posle voća i povrća, valjda, mislim voća. Pa da. Da? Da. Imaš snage i energije? Ima. A zašto je u pitanju voća, banane kalorično. Dobro, banana da, banana jedino da. Ali ako jedem samo jabuke, ovo ja ne mogu, meni je sastruže, ja ne mogu ništa. Dok leba ne pojedem, ne vedem. Da, jabuka da malo energije, a više potroši, ona je dobro za mršavljanje. Pa to? Ne znam, pre trening za trening, treba snagu, a ona istruši više. Da, a što jedeš uveče? Ne jedem posle 6, posle 7. Obiditi to, znači sve ima veze, ništa nije slučajno. Pa da, treba jesti do 8 sati, 6 sati ništa. A imaš tu autofagiju isto, jel? Da, da. A, čovek šta se ne radi. Pa nevalja, nije zdravo da se jede pred spavanje. Nije, to je istina. I najbolji način da se smrša jeste ako ne jedeš uveče. To je živa istina, apsolutno. Evo, možeš da ponudiš kome god želiš, izvolim. Pa ja bi svima, može svima. Treba nam prvo sud, pa poslije ćemo ovo ostalo. Ostavi nas to. Ponudi koga kome daš, taj će da proba. Evo, redom. A bit će ovdje kasnije i za ostale, naravno. Na teža bi bilo dobro, ovdje uzmete malo leba pa ovako umočite u ovo što je ostalo. Da, moča. Moča, čuvena, to. Šta kažete? Jako je ukusno, ja inače obožavam sva jela koje imaju praziluk. Tako da mi je ovo da redim. A kombinacija sa džigericom i slaninicom? Da, prelepo je. Znači dobro je? Da. Marko položio. Možeš se ženiš, ali nemoj još. Dađi ispred. Čim bude prilike. Čim bude prilike, to. Mora prvo da prođe korona i situacija i da se tu malo više upozna i to. E, da te pitam još, imat ćemo i fotografiju ovde. Kažu da si srpski Mali Beg, ovaj glumac turski. Inače, bi volao da glumiš nekim turskim serijama? Mislim, s obzirom da jezik baš i ne bi možda mogao, ali da li bi volao? Pa dobro, volao bi, a jezik bi mi sinhronizovali. A možda bi naučio. Misliš, a? Pa što da ne, probao bi, potrudio bi se. Potrudio bi se. Imamo ovdje fotografiju, ti sa turbanom i bez. Misliš li da ličiš? Pa da, mislim. Ima neke sličnosti? Kažu ljudi, da. Taj oči, obrve, taj gornji deo. A to vidiš, aha. Tu s brkovi nosi, tako to deluje, liči. Si nosio nekad brkove? Jesu. Jesi? Ha, evo to tako. Mi nije baš stajalo. Mislim, meni lično bez veze stajalo. Nije ti se dopadalo? Da. Ej, dobro. Marko, kaži. Ovu ćelavu glavu, možda bolje, ako ja sam pustila kad sam imao kosu. Aha, to mi sluša. Ovako je kontrast, pa možda bolje. Da, jesi bio neka ćelav? Ne. Nisi, niti ćeš. Bio sam kratko očišan, ne keca, ono baš, ali neću kreca. Ajde, dobro, mi ti želimo i uspeh u glumi, i u manekenstvu, u pisanju najviše ti želim uspeh. I da nastaviš, tako to mi se najviše dopada, da pišeš pesme, a onda da kreniš ti ljubavnu poeziju. Neću, nema. Nećuš, a dobro, onda krimi. Samo, da. Marko Mićević.